Šta su ti novinari goveđih medija koji iznose najstrašnije bljuvotine laži? Mi to ne zovemo epilepsijom, zovemo opsednutost demonima. To nije epilepsija. To je opsednutost demonima. Evo, juče, izašao na naslovnoj strani goveđih novina, pljuvanje po onom bivšem predsedniku opštine Brus. Pojavila se neka domaćica, kaže, Jutka mi je zavlačio ruku pod suknju. Jel vidiš ti u inkviziciji, tokom istorije kada je Rimokatolička crkva proganjala neistomišljenike? Dve glavne osobine inkvizicije su bile lažne optužbe i sakriven svedok. To ti isto danas imaš u Haškom tribunalu. Znači, lažna optužba. Oni tebe optuže. Ti si sipao otrov u bunare da otruješ narod. Oni nemaju nikakav dokaz da si ti to uradio. I ti sad trebaš da dokažeš da to nisi uradio. Pa valjda onaj koji te optužuje, na njemu je teret da iznese dokaz. Ne, ne, ne. U inkviziciji. Oni tebe kad optuže, ti trebaš da dokažeš da ti to nisi uradio. To ti je jedna od glavnih osobina inkvizicije. Druga osobina je sakriveni svedok. Svedok osoba XY, čiji identitet nećemo da otkrijemo, da ne bi bio ugrožen. On je rekao da si ti silovao 200.000 žena u Bosni. Svedok XY. I ti sad trebaš da dokažeš da ti to nisi, da ti to nisi uradio. Nema nikakav dokaz da si ti to radio. E, to ti inkvizicija. I sad ovi dovedu neku polupanu ženetinu, kaže, Jutka mi zavlačio ruku pod suknju. I sad izdama ova polupana rulja, kad tako nešto mi, onim čim goveđi mediji, kome je dozvoljeno da radi u Srbiji, ima dozvolu, licencu, da tako nešto iznosi, što bi lagali, pa valjda ne bi lagali. Pa što bi ta žena sebe kompromitovala da kaže da mi neko... Da je pa gledaj, pa zato ima neki interes, verovatno su nešto častili ili hoće da izađe na naslovnoj strani u novinama, razumeš? Ljudi vole da pljuju, pa ti imaš ono... Pa to je kompromitacija za ženu. Ma ljudi hoće da vođu na televiziju, pa imaš ti tamo neke one budaletine, da im ne spominjem imena, da ne brukam njihove roditelje. Priča kako je otac zlostavljao. I ona priča najstrašnije gadosti o svom ocu. Hoće da dobije medijski prostor, budala, da lupeta, razumeš? E tako sad mi možemo da li ona dobila neku kintu od ovih izgoveđih novina, ili je demonizovana na neki drugi način, demonizovana je svakako sad na koji način. Ali paziti ovo. Znači, zavlačio mi, ona je verovatno spavala i onda, kako možda ti zavuče ruku pod suknju? Pa ne možda ti priđe, brate, zavuku ruku pod suknju. Pa kako... I zamisli takvu bljuvotinu stave na naslovnu stranu. E to ti inkvizicija, prijatelj. To ti inkvizici. I niko ne sme tu da se pobuni da šukne. Jedini koji je došao tamo da im pokvari posao, došao Baja iz Batajnice, zapucao, Vojislav Šešelj. Kome je posao da pokvari? Pa ovim satanistima što pljuju Jutku. Jutka, seksualni predator, nas poslao hiljade SMS seksističkih poruka. Ne znam kako se zove ona tamo neka polupana ženetina. Vidiš, ovi ljudi koji su napravili mobilni telefon. Oni su napravili jednu opciju koju ima mobilni telefon, a to je opcija blok. Znači, ako hoćete, ako vas neko uznemirava, vi možda mu blokirate broj. I sad je ovaj Jutka je slao toj domaćici hiljade seksističkih poruka. Prvo, dakle, Jutki njen broj telefona, pa verovatno mu je ona dala. Ili on saznao preko drugarice. Što mu nije blokirala telefon. Ali, razumeš, satanisti iz Blica demonstriraju silu i kažu ovako, jel vidite kako čerečimo Jutku, a? Jel vidite kako ga čerečimo? E tako možemo da čerečimo svakog od vas i niko nam ništa ne može. Možemo svakog da čerečimo u Srbiji. Mi smo sila u ovom svetu. Mi smo gazde. Mi smo satanistička policija koja može da teroriše kako. Aj probaj neko da se suprosto ima da ga masakriramo, razumeš, na naslovnim stranama. Znači, demonstracija sile, satanisti, razumiješ? I to tako funkcioniše, prijatelji. To tako funkcioniše u satanističkom svetu. Razumiješ? Ali došao Šešelj i tamo im, razumiješ, napravio tamo, razumiješ, zakuvao im čorbu. Kaže, i onda dolete naš ono tekst, pljuvačina protiv Jutke, naš Jutka seksualni predator. Iako došle žene, brate, sve žene se skupile iz opštine Brus i dale podruške Jutki.
To nema, brate, ako Blic kaže da si ti zavlačio ruku pod suknju, gotovo, to je istina. Znaju novinari Blica i novinarke, pošto tamo se rade novinarke moralne žene. Moralne i poštene. I došao Šešelj i kaže dole tekst, razumeš, ali si ti slojivo, razumeš, ali Šešelj ikne ferma 5% na te padavičare, kaže Vojislav Šešelj zastrašivo žene koje su došle da daju podršku ovim što pljuju po ljutki. Kaže, zastrašivo. Vojislav Šešelj je ratni zločican, zastrašivo. Došao Voja, vrate, zapucao iz Batajnice, razumeš, tamo da... razumeš, kakav majstor je. Pa on je pravnik po struci. Da, brano. Ne, vrate. Ali eto, ima neko, što nisu oni taksisti blokirali grad. Voli ih, vrate, taksisti za ovako im pare. Fale, ako im neko ugrožava posao, onda će da protestuju. Što nisu izašli beli mantili da protestuju? Što čereče čoveka? Ni krivog, ni dužnog. U Bibliji piše, kad vidiš da se proliva krv tvog bližnjeg, nemoj da stojiš sa strane i da gledaš, nego skoči i pomozi. Vojislav Šešelj došao da brani nevinog čoveka. Mislim, nije jutka savršen, niko nije savršen. Ali ovo je drsko i ovo je demonstracija sile i življavanje, ovo što radi Blic. Znači, satanističko iživljavanje. Ko što su radili u Jasenovcu, one ustaše, evo, to Blic nas radi. Znači, iživljava se. Totalno bezakonje. Razumeš, van zakona. Kidaju, pa to. Mogu da čereče koga hoće, niko im ništa ne može. Tako se oni ponašaju i na Kosovu, tako se ponašaju po celom svetu. Nije to od juče, to traje, inkvizicija traje vekovima. Ali eto, ima neko koji im udara kontru. Dolazi Voja Šešelj. Evo našeg vojvode, Voje Šešelja, dolazi Voja. On kad vide Voju, brate, gaće im se tresu. Kad izađe, brate, dva metra, koliko je.